Dinkolika ti je glava. A može da prođe ovdje. Ujebote. Nastali si nešto. Ovo je kao krevet, ovdje leži kuća sa vizom, nekom upada u krevet, sad je vidio što ovdje. Čak, pusti. O jebe mi. Pa ne može, brate. Ne dire. Ko kondom, ko spermatozoid, one. Aj, bilo ga ovaj. Znaš kako mi se zvoni u ušima? Sad će tebi da zvoni tako u ušima. Ne! Koja ga čurite ti? Silo! Zabereš prst i pogodiš ono teželja. Jeste. Hoćete da pamtiš. Da pamtiš. Zapamtit ćeš me zbog ovog Slobodana Radanoviću. Kunem ti se životom, prekrećeš dan kad si me upoznao. Silovanje, majko! Majko, gledaš li, majko?